Dobroveče. Veću inflaciju u septembru imala je samo Mađarska, ali zato poslanici krajnje ozbiljno raspravljaju o budžetu za sledeću. Kao da svega imamo na pretek. Nastavak sednice sa 60 tačaka dnevnog reda, više o Đilasovim nego o državnim milionima. Šta Dragana Đilasa i Šolaka najviše boli? A to je što je Telekom Srbija danas samostalna kompanija. Za sve vas da naučite kako se odgovara na pitanja, s obzirom na to da ćete uskoro odgovarati i pred sudom, čim siđete sa vlasti. Mesec dana od oružanog okršaja u Banjskoj, Vučić i Kurti, krajem nedelje u Briselu. U skladu sa onim o čemu smo razgovarali sa petorkom, a o čemu ne mogu u potpunosti da govorim jer je takav dogovor. Pojas u Gaze preti zaraza zbog nedostatka čiste vode. Izrael gađao izbeglički kamp. Kopnena ofanziva ipak odložena. Ogroman je pritisak javnosti na izraelske vlasti da izvrši tu kopnenu invaziju, da se praktično osveti za ono što je Hamas uradio pre 18 ili 19 dana. Gledate večernje vesti Nove, ja sam Radovan Seratlić. Sinoć su do pola dva raspravljali, od jutros u 10 nastavili poslaničkim pitanjima. Potom su poslanici veći deo vremena proveli baveći se predizbornom kampanjom i pozivajući građane da 17. decembra na izborima glasaju za ili protiv aktuelne vlasti, dok je mnogo manje vremena posvećeno amandmanima na budžet za sledeću godinu. Neizostavni deo opet su bili Šolak, Đilas i mediji. Više Žana Bulajić. 60 tačaka dnevnog reda, među njima budžet i medijski zakoni, ali rasprava u Skupštini uglavnom van dnevnog reda. Gotovo kao predizborna debata, dva najčešće spominjana imena Dragan Đilas i Dragan Šolak. I svi državni resursi i ministri odbrani najvažnije kompanije pod okriljem države, Telekoma. Šta Dragana Đilasa i Šolaka najviše boli? A to je što je Telekom Srbija danas samostalna kompanija, nije pod uticajem ta dva tajkuna, samostalno donosi odluke u interesu građana Srbije, raste i razvija se. Kako se razvija Telekom pokazuje recimo firma Arena Channels Group, čiji je Telekom 100% vlasnik, koja je treći gubitaš u državi. Samo prošle godine ova kompanija, koja je do sada imala uglavnom sportske i zabavne televizije, bila je u minusu od 107 miliona evra. Milijardu evra ste ulupali u nacionalni stadion. Nije vas sramota. Nije vas sramota ni zbog toga što parama Telekoma kupujete privatne televizije i privatne kablovske operatere koji nemaju ni dinara profita, plaćate to 200 miliona evra. Premijer ligu ste platili 600 miliona evra. Da zaštiti od kritike vladajuću većinu i napadne onog na čijoj listi ušao u Skupštinu zadužen samo na papiru samostalni poslanik, koji sedi među vladajućom većinom. Svi oni koji se bune, smete im Telekom. Ma nemojte. A šta vam treba Đilas Telekom? Šta vam treba? Treba vam sve da Đilas vodi u ovoj zemlji. Malo mu je para koje je uzeo. Malo je uništio. Nećete me učutkati. Gospodine Bulatoviću, ja vas molim radi vašeg ličnog zdravlja da smirite malo strasti. Nije vam dobro. Ja znam da je nešto vas otelo. Dajte, smirite se malo, a vi što ste ga preparirali, ovde će uskoro, ako se ovako nastavi, morati interveniše ekipa iz Laze Lazarevića. Evo, jeste čuli što je dostojanstveno i vaspitano. Ovog čoveka ste platili 350.000 evra da priča ovo. Ja ću vam samo evo napomenuti kako je to sakršenje poslovnika. Tako što je, recimo, Dragan Đilas, kada je bio u mom domaćinstvu, on je došao sa svojim psom, i taj pas je napao moju živinu. Češće o milionima, psu i živini, a tek povremeno o budžetu, u kome se mnogobrojne stavke na koje odlaze milioni vode kao strogo poverljive. Pored toga što vi trošite novac na načine koje proglašavate državnom tajnom, i mi to ne možemo da ispratimo, vi ste čak i nesposobni da novac koji imate potrošite na način koji bi bilo u korist građana, koji bi poboljšao njihov kvalitet života. I tu posebno mislim na stvari poput zaštite životne sredine, već pomenute, prosvetu ili zdravstvo. Recite mi, gde ste videli vi državnu tajnu bilo kom od ovih dokumenta?
Ne, pa niste. Niste ni pročitali. Neko vam je napisao. Ali aj sad, pošto vam je neko napisao, nije ni važno. Dakle, radi se o strogo poverljivom dokumentu. S druge strane, kažete netransparentno i ne zna se na što smo potrošili te novce. Pa zna se. Ono što se zna da u sazivu u kome predsedava Vladimir Orlić ima ulogu da reaguje gotovo na svako neprijatno pitanje ili amandman opozicije. Danas pomogao i ministar finansija. Mislim da je dobro za sve vas da naučite kako se odgovara na pitanja s obzirom na to da ćete uskoro odgovarati i pred sudom čim siđete sa vlasti. S tim kriminalom, kriminalcima, to mislite na onih 619 miliona ili na onu milijardu što je uzeo tajkun koji vas je sad postrojio na listi? Ili je to isto? Pa isto je, da, kao što ste i vi isti. Vi ste lično rekli Draganu Đilasu ispred sudnice, snishodljivo, ponovit ću, da vam to što treba da govorite pišu Vladanka i Vučić. I to Srbija treba da zna. A ovde ne možete da se smirite jer ga nema da vam odgovori. A predsednik i potpredsednica nam ne daju reč. Žuri se većini da u poslednjim danima pred raspisivanje izbora usvoji medijske zakone, a ministru informisanja da se dokaže, pa nastavlja sa optuživanjem naše kompanije. Predloženi medijski zakoni su meta učestalih napada, jer je tim aktima omogućena fer utakmica telekomunikacionih operatora na tržištu multimedije. Predlozi zakona o javnom informisanju i medijima i o elektronskim medijima su reformski zakoni, usklađeni sa medijskom strategijom i EU zakonodavstvom. Medijska strategija koju je vlada usvojila, međutim, ne predviđa da država na bilo koji način bude vlasnik medija i ovaj predlog zakona u suprotnosti sa strategijom na koji se resorni ministar poziva. Kao što se ne može govoriti ni o fer utakmici, jer upravo ministar informisanja favorizuje jednog od operatora, Telekom, i tako krši ustav koji podrazumeva da ekonomsko uređenje zemlje pretpostavlja slobodno i otvoreno tržište i jednak položaj domaćih i stranih lica. Žana Bulajić, Televizija Nova. Predsednik Zdrave Srbije Milan Stamatović potvrdio da će njegova stranka biti deo Narodnog pokreta za državu. Kako je naveo, na taj način Zdrava Srbija bi mogla da se izbori za svoje ciljeve, decentralizaciju i regionalizaciju. To je dovelo do rascepa u stranci. Prvo je dvoje odbornika u Skupštini opštine Požega obavestilo javnost da napuštaju Zdravu Srbiju, a potom je to uradio i ceo Kraljevački odbor. Odbor koji je na poslednjim izborima uzeo 6% u Skupštini Kraljeva od juče više ne postoji, poručuje Miroljub Baković, dojučerašnji šef odborničke grupe Zdrave Srbije u Skupštini grada Kraljeva. Već su ideje i obećanje, ja mislim da će Narodni pokret biti formiran u narednim danima i pre izbora. Mi sebe kao Zdravu Srbiju vidimo u tom pokretu. Mi ne vidimo sebe u toj priči, nismo više deo Zdrave Srbije. Sve dok je Zdrava Srbija bila opoziciona politička stranka, mi smo dali apsolutno svoj maksimum i doprinos tome. Sada kada je deo Srpske napredne stranke faktički, mi više nismo deo te priče. Navršilo se mesec dana od oružanog sukoba u Banjskoj. Osnovni sud u Prištini produžio je pritvor na još 2 meseca za VTBS i DM, koji su osumnjičeni za teroristički napad na kosovsku policiju, saopštila je port parolka tog suda. Mediji prenose da se Velika petorka posle tog događaja odlučila na čvršći pristup, pa je Vučiću i Kurtiju ostavljeno da se izjasne o njihovim ponudama još dan, dakle pre samita Evropske unije 26. i 27. oktobra. Portparol Evropske unije potvrdio da će Kurti i Vučić imati razgovore koji će biti održani na marginama samita lidera Evropske unije krajem nedelje. Ja očekujem da u narednih nekoliko dana, naredna 2 ili 3 dana, ponovo idemo u Brisel i Kurti i ja. Kakva će agenda da bude i u skladu sa onim o čemu smo razgovarali sa petorkom, a o čemu ne mogu u potpunosti da govorim jer je takav dogovor, da o tome ni jedna strana ne govori sasvim, ali posle toga ćemo imati više informacije i znati o čemu se radi. Naše je da sačuvamo Srbiju od svih mogućih i mera, ali i urušavanja naših nacionalnih i državnih interesa i verujem da ćemo u tome uspjeti. Direktor kliničko-bolničkog centra u Kosovskoj Mitrovici Zlatan Elek novi je predsednik Srpske liste. To je jednoglasno izglasano na sednici stranke koja je
počela u njenim prostorijama u Kosovskoj Mitrovici, javio je Kosev. Sednici je predsedavao sada već bivši predsednik partije Goran Rakić, a prisutni su bili i potpredsednici Igor i Slavko Simić i ostali. Okupljanju u Srpskoj listi prisustvuje i jedan predstavnik Centralne izborne komisije koji je došao u pratnji kosovske policije. Da će se 24. oktobra održati skupština stranke, prvi su najavili mediji u Prištini pre nekoliko dana, otkrivajući da se zapravo očekuje preformatiranje ove stranke, odnosno kadrovske promene u njoj. Sednica je zatvorena za medije, odnosno novinari su mogli samo da prisustvuju izglasavanju tačaka sa dnevnog reda. Novinar Foneta Davor Lukač rekao je da će Srbija tek osetiti posljedice slučaja Banjska i da će to biti tihe sankcije koje će biti usmerene protiv institucija države Srbije poput vojske. Mesec dana posle oružanog sukoba, kaže za Dnevnik Nove, domaća javnost nema ni jednu novu informaciju o Banjskoj. Poslovno ne znamo ništa više, osim da je gospodin Radojičić priveden pa pušten. Vi čoveku da nađete jedan pištolj bez dozvole ovde u Srbiji, on bi bio u zatvoru, u pritvoru i određen, i bio bi i kažnjen, jer je to krivično delo. Ne daj Bože ručnu bombu. A gospodin Radojičić je slobodan. I kažu mu, zabrana suda, što je čista farsa, ne smeš ići na Kosovo. Pa on i onako ne sme da ide na Kosovo jer zna da će ga uhapsiti. Pogotovo što su zatvoreni alternativni putevi. Ponavljam, čista farsa. A ne znamo ništa, da smo mi država i da sprovodimo ozbiljnu istragu, onda bi znali lepo reći dokle je stigla istraga. Opštoj bolnici u Leskovcu predsednik Vučić uručio je mamograf. Najavio je da će bolnica u čiju rekonstrukciju se ulaže 40 miliona evra plus 1,3 milion za angiosalu, uskoro imati sve što ima jedan klinički centar. Jelena Spirić iz Stranke Slobode i Pravde Leskovac, koja je predsednik uoči otvaranja stadiona u Leskovcu, ukazala na to da u tom gradu nedostaje mamograf, danas se zahvalila, ali i novom otvorenom pismu podsjetila da u Leskovcu i dalje nema magnetne rezonance, ispravnog skenera, sanitetskih vozila, pa čak i posteljina za bolničke krevete. Novosadski poštari obustavili su rada, slično je i u okolnim selima i u Vrbasu. Traže momentalni prijem optimalnog broja izvršilaca u tehnologiji, povećanje plate od 30%, isplate zarada iz dobiti za prethodnu godinu do kraja oktobra. Kažu da konkretno u Novom Sadu nedostaje 30% radnika i da jedan poštar umesto jednog često pokriva i po dva i po rejona. Plate im se kreću od 48 do 57 hiljada dinara, zavisno od radnog staža. Naglašavaju da su njihovi zahtevi radnički i da nemaju veze sa sindikatima ili politikom. Popis u Crnoj Gori, koji je trebalo da bude održan od 1. do 15. novembra, biće odložen za mesec dana. Tako su se dogovorili predstavnici partija koje bi trebalo da čine novu vladu. 44. vlada Crne Gore biće najverovatnije izabrana na sednici Skupštine početkom sledeće nedelje, kažu iz pokreta Evropa Sad, mandatara Milojka Spajića. Prva odluka nove vlade mogla bi da bude baš odlaganje popisa, a eventualni bojkot na koji pozivaju partije bivšeg režima mogao bi da bude sprečen uključivanjem tih partija u popisne komisije. Smatram da je za legitimitet popisa bitna i participacija opozicije u popisnim komisijama kao 2011. godine, kako se ne bi dovodilo u pitanje relevantnost podataka ili tražili razni izgovori za opstrukcije i politizaciju. Popis je statistička kategorija i kvalitet prikupljenih podataka je jako važan za državu, jer nam prvenstveno pomaže kod donošenja ključnih odluka za budućnost naše zemlje. Više od polovine populacije Gaze, 1,4 miliona ljudi, interno je raseljeno. UNICEF upozorava da su zbog nedostatka vode Palestinci primorani da piju prljavu ili slanu vodu, zbog čega preti zaraza. Izrael je gađao izbeglički kamp u Gazi, a Ministarstvo zdravlja u pojasu Gaze saopštava da je u samo prethodnoj noći stradalo 700 ljudi. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres osudio je pred Savetom bezbednosti, kako je rekao, jasna kršenja međunarodnog humanitarnog prava u Gazi. Izraelski ambasador traži njegovu ostavku. Posle više od dve nedelje Joše Vedlivšić je na slobodi. Ona je jedna od dve izraelske državljanke koje sinoć Hamas pustio. Nakon što se rukovala sa otmičarima,
Predstavnici Međunarodnog Crvenog krsta otpratili su je do kola hitne pomoći kojima je prebačena u Izrael. Iskreno da vam kažem, prošla sam kroz pakao koji nisam mogla ni da zamislim. Upali su u naš kibuc, kidnapovali me. Razneli su specijalnu elektronsku ogradu koju je Izrael platio 2,5 milijarde dolara i ništa nije pomoglo. Upadali su u naše kuće, prebijali ljude. Nije bilo razlike u kidnapovanju starijih ili mladih. Bilo je veoma bolno. U putu su me udarali motkama, nisu mi slomili rebra, ali je bilo veoma bolno i otežalo mi je disanje. Držali su nas u podzemnim tunelima u Gazi. Kako je navela, pripadnici Hamasa su se prema njima ophodili brižno i dobijali su sve što im je bilo potrebno. Uprkos tome što je 4 talaca oslobođeno, broj otetih porastao je na 222. Hamas odbacuje tvrdnje da će osloboditi još 50 talaca. Zbog okupacionih zločina i genocidnog rata koji čine, pozivamo arapske i islamske zemlje i Ujedinjene nacije da urade sledeće. Prvo tražimo od njih da preuzmu političku i moralnu odgovornost i preduzmu konkretne akcije da se prekine agresija, okupacija i masakri koji su počinjeni nad decom i civilima, koji krše sve norme i međunarodne zakone. Francuski predsjednik koji je u poseti Izraelu pozvao je da se međunarodna koalicija koja se bori protiv Islamske države proširi i na Hamas. Prvi cilj koji treba da imamo je oslobađanje svih talaca, bez ikakve razlike, jer je užasan zločin igrati se sa životima dece, odraslih, staraca, civila i vojnika. Fokusirani smo na uništavanje infrastrukture Hamasa i vraćanje naših građana kući, ali ako se Hezbolah uključi u rat, trebalo bi da bude jasno da će Liban platiti cenu. 18. dana rata nastavlja se izraelsko bombardovanje pojasa Gaze. Više od 700 Palestinaca ubijeno je u izraelskim vazdušnim napadima tokom noći, saopštilo je Ministarstvo zdravlja Gaze. Napadi su izvedeni i na položaj Hezbolaha u Južnom Libanu. Ogroman je pritisak javnosti na izraelske vlasti da izvrši tu kopnenu invaziju, da se praktično osveti za ono što je Hamas uradio pre 18 ili 19 dana. Sve funkcioniše normalno u Tel Avivu, dakle javni prevoz funkcioniše redovno, na početku je bio redukovan, sada funkcioniše normalno, skraćeno je radno vreme svih objekata, prodavnica, ugostiteljskih objekata, deca u školu jedan dan idu u škole, ostale dane nastavu pohađaju online. Oko 2/3 zdravstvenih ustanova u Gazi prestalo je sa radom. Ako bolnica ne dobije gorivo za generatore, bit će potpisana smrtna kazna za pacijente na severu pojasa Gaze. Lekovi i zdravstvena oprema dopremljeni su u 3 ključne bolnice u Južnoj Gazi. Svetska zdravstvena organizacija poziva na hitni prekid vatre zbog nemogućnosti da pošalje medicinsku pomoć i gorivo bolnicama na severu. Specijalna istražiteljka Ujedinjenih nacija izjavila je da napadi Hamasa na Izrael predstavljaju ratne zločine i zločine protiv čovečnosti, ali da se od Izraela na osnovu međunarodnog prava zahteva da štiti civile i da je zabranjeno da gađa škole, bolnice i izbeglice. Oko 1.400.000 stanovnika Gaze raseljeno je. Noću je hladno i nema dovoljno ćebadi za sve. Ispod nas je pesak, deca su sva bolesna, neki kašlju, neki imaju temperaturu. Gde su prava naše dece? Gde su naša ljudska prava? Od početka rata 7. oktobra u pojasu Gaze poginula je najmanje 5.791 osoba, među njima 2.630 dece. Ana Zulbehari, Televizija Nova. Papa Franja prihvatio je ostavku poljskog biskupa Grzegorza Kaczaka, čiju biskupiju nedeljama potresaju izveštaji o gej orgiji. U poljskim medijima u septembru pojavili su se izveštaji o orgiji u domu sveštenika u gradu Dabrova Gornjeći. Kako je navedeno u njima, muška prostitutka kolabirala je na zabavi nakon što je popila previše tableta za erektilnu disfunkciju. Tužilaštvo je saopštilo da je sveštenik osumnjičen jer nije pružio pomoć osobi čiji je život bio ugrožen i navodno je pokušao da zabrani policiji hitnoj pomoći da uđe u stan. Posle uspeha i nagrada na međunarodnim festivalima u Lokarnu, Sarajevu i Skoplju, na red je došla beogradska premijera filma o akcidentu Vinči, čuvari formule Dragana Bjelogrlića. Premijera je održana u 4 bioskopske sale, a film će u redovnoj distribuciji biti od 26. oktobra. Film je rađen po knjizi Slučaj Vinča Gorana Milošinovića o akcidentu u Vinči, a sniman je u Beogradu, Sloveniji i manji deo u Parizu. Iza projekta stoje kuće Cobra Film i United Media, kao i sve velike premijere, i ova je protekla u znaku crvenog tepiha. Pošto je prošao ovaj film te velike festivale i bio uspešan, ja ću danas samo da merim impuls i srce publike i nadam se da će to
biti onako ispraćeno jednim velikim zadovoljstvom, pošto je onako, ja sam ga odgledao par puta, film je onako jak, je emotivno, ima lepu poruku, lepo ide, lep je za gledanje, vrhunski odrađen, i produkcijski i režijski u svakom slučaju. Ja mislim da je danas samo uživancija, nemam nikakvu tremu. I za kraj informacije o vremenu, sutra u Srbiji promenljivo oblačno, na jugu kratkotrajni pljuskovi, na severu i zapadu suvo od 10 do 27 stepeni. Gledali ste vesti, ostanite uz Novu, laku noć.